Muzika je sastavni deo života Roma. Čim čuju muziku, oni zaigraju, tako su nam rekli na proslavi Đurđevdana u Gornjoj Čaršiji, a mi smo se u to i uverili. Mlade devojke, obučene u tradicionalnu nošnju, povele su kolo, a njima su se odmah priključili i ostali. Ja sam Marija Mustafović, imam 20 godine i danas slavimo naš romski praznik Đurđevdan i mi smo pripremili za vas da igramo neko kolo i to je to. Vidimo da si ti u nošnji obučena, tako? Da. Možeš li da nam kažeš kako se pravi ta nošnja, ali to imate porodično? Pa da, skoro svaka kuća od Roma ima, to ide od koleno do koleno, zato što svaka snajka, naša baba, deda i sve tako, od koleno do koleno, kao što sam rekla, to se tako nosi, prenosi se. Lepo, vidimo, to je košulja, neka kao dimije, šta sve tu ima? Pa to je, ne znam ja kako da objasnim, zato što ja prvi put nosim ovo, da. Lepo, lepo, a šta ste pripremile, koja ćete kola da igrate? Pa obično. Obično naša romska. Da. Koliko vas je u ekipi? Nas smo troje. Znači, tri devojke je ovi i zašto su otišle dobro. Koliko je tebi značajan praznik? Pa znači mi mnogo zato što je Đurđevdan i mi slavimo naš praznik. Neki od učenika osnovne škole pripremili su prigodan recital za ovaj praznik, dok su momci iz plesne grupe Black Boys oduševili publiku. Njihov nastup izazvao je veliku pažnju okupljenih. Ja sam Kevin Kurtić i dolazimo iz Vranja. Mi igramo Black Boys grupa, naša grupa se zove Black Boys. Igramo freestyle, hip-hop, ovo nam je drugi nastup i tako da vidjet ćemo, idemo dalje. Koliko ste pripremili koreografiju? Skoro 10 dana. Znači 10 dana ste pripremili? 10 dana. A koliko ukupno koreografije, koliko ćete da igrate? Pa 3 do 4 minuta. Odlično. Teško da se vežba? Pa nije teško ako znate. A odakle ljubav prema tome? Kako ste? Pa to je... Ne znam kako da vam objasnim, ali to jednostavno volite, to i radite, to i... Hobi, da, hobi. Evo da čujemo i druga, kako se ti zoveš? Ja sam Kristofer Kadrijević. Kaži mi, koliko dugo si ti baviš? Pa ja se bavim 2 godine skoro, tako, iz Brank 10 igram, tako. Jel vežbaš i sam i u grupi? Pa u grupi ponekad i sam, zavisi. Šta najviše voliš od izvođača, s koju muziku najviše voliš, od kog izvođača da nastupaš? Što znam, hip-hop, tako, breakdance, te i neke pesme, muzike, sve to. Evo da čujemo i tebe kratko. Kaži mi kako se ti zoveš? Viktor Šanić. Odakle tebi interesovanje za ovo? Gledali smo starije što su igrali tu i kod našu Gornju Čaršiju, Bake Bakića. Pa tu su počeli one da nas privlače na to i mi smo počeli na tome. Ja već igram 3-4 godine. Enega ovaj mister što je master u tome, što nebo igra, on je već 7-10 godina skoro igra. Mora mnogo da se vežba? Pa treba mnogo, ali dobro dok se nauči, posle nije teško. Prisutnima se obratio gradski većnik za nacionalne manjine, etničke zajednice i organizacije civilnog društva Saša Stamenković i čestitao praznik. Gradsko rukovodstvo je uložilo mali napor da posle toliko godina, čuo sam da već 10 godina ovako nešto nije organizovano ispred grada. Veoma sam i ja srećen i zadovoljan što je evo posle 10 godina družimo se opet. Pokazali smo kao gradsko rukovodstvo da smo sa vama, da računamo na vas, da ste vi naši dragi sugrađani, živimo zajedno, sarađujemo. U okviru proslave dodeljeni su pehari i zahvalnice učesnicima turnira u malom fudbalu. Program su upotpunili bend Bujanovačke zvezde Stanislav Račipović i nadaleko poznati Ekrem Mamutović, čiji je duvački orkestar nastupao i u prepodnevnim satima.